Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video i konačno dobrodošli u novitete. Mogu vam reći da ispred sebe imam jednu malu, ali odabranu družinu. Mislim da neki od ovih proizvoda će gotovo sigurno završiti u favoritima. Za neke nisam sigurna, za neke jesam da neće. Tako da ću vam ispričati sve što imam danas o proizvodima koji su ispred mene. Podelit ću sve u dve grupe, s obzirom da ih nema mnogo, odnosno šminke i negalice će ići zajedno, kosa i nega tela će takođe ići zajedno, ali delove možete pronaći minutažu dole u opisu ili odabrati deo koji želite da gledate. Tako da, hajde da počnemo sa prvom kategorijom. Prvi proizvod koji imam da vam pokažem, vezan je za šminku, jedina šminka koju ćemo imati. Možete bukvalno da vidite celu moju kuću i mene ovako. Ovo je MAC-ov highlighter. E sada, ovo jeste limitirana verzija, ali je nijansa Oh Darling koja je u njihovoj stalnoj ponudi. Znači, pakovanje je bukvalno nestvarno. Bilo je prošle godine u novogodišnjoj kolekciji. Ja sam kupila i sebi i drugarici. Čini mi se i probala sam ga i nije mi se svidio. Ja sam njega potpuno zaboravila. Godinu dana ga nisam pipnula. I onda sam ga ponovo pronašla u Fioci pre neki dan i rekao, hajde da vidim o čemu se radi, jer ja inače MAC-ove proizvode obožavam, zaista njihovi karmini su mi fenomenalni, onaj njihov highlighter Soft and Gentle je, mislim, kultni s razlogom, Fix Plus koristim maltene svaki put kad se šminkam i htela sam ponovo da ga probam. Ja ga imam danas na jagodicama, nosu, iznad usne, malo ispod obrva. I sviđa mi se, dosta je jak, što mislim da nećete moći da vidite u ovom snimku, međutim ne znam zbog čega se meni toliko nije svideo, da li mi nešto u tom trenutku nije odgovarala nijansa ili šta, u svakom slučaju lep je, nisam sigurna da li mogu da ga uporedim sa Soft and Gentle, možda su malo drugačiji tip, ovaj je baš zlatan, zlatan, nema onog belog i malčice bronzanog kao što ima Soft and Gentle, ali je zaista meni predivan i ne znam zašto mi se nije svidio i sad mi je žao što je prošlo godinu dana, a da ga ja nisam koristila. Tako da opet kažem, nijansa je Oh Darling koja je inače dostupna, tako da od mene preporuka. E sada, hajde da pređemo na četkicu. Ovo je Oral-B Brownova četkica, nemam pojma model, napisat ću vam, ne znam gde je dečko ostavio kutiju, poslala sam mu poruku gde, ali mi još uvijek nije odgovorio. Tako da ću vam napisati koji model je u pitanju. Mi ovo koristimo možda nedelju dana, 10 dana, tako nešto. Kupljena je u Benu apotekama koje imaju neku akciju gde uz njihovu karticu imate popust na električne četkice za zube. Dečko je sve odradio, ja nisam, tako da nemojte me pitati za detalje. Čini mi se da je popust 40%, tako da je zaista osjetan i da im do kraja godine traje ta akcija. Što se tiče ove četkice, ona dolazi sa dva različite nastavka. Ja sam uzela ovaj neki cross nešto, čini mi se da se zove, dečko je uzeo neki senzitiv. Međutim, meni se čini da je meni možda ovaj nastavak previše agresivan. Svakako se još uvijek nisam dovoljno navikla na ovu četkicu, jer ja nisam koristila električne četkice 15 godina, ja mislim. Međutim, prezadovoljna sam kako očisti zube, zaista ne može da se poredi sa običnom četkicom bez daljnjeg. Sa druge strane, čini mi se da je malo agresivna prema desnima. Čak prvi put kada sam koristila, ja sam i raskrvarila desni, ali mislim da sam koristila i pogrešnu opciju, jer prva kada uključite najjača, pa onda je treća najslabija. Pustit ću samo da čujete kako se čuje. Prska me, sad sam prala zube. I onda imate ovu drugu koja kao raste jačina. I treću koja je najslabije. Sada ovde ne zujim više. U svakom slučaju, mislim da ću probati drugi nastavak. Već smo kupili svakako senzitiv nastavak, jer vi možete da kupite koje god nastavke želite. Tako da ću svakako probati senzitiv nastavak. Što se tiče ovoga, mislim da mi nije dovoljno mekan, ali i da mi je potrebno još vremena da se priviknem. Tako da, javit ću vam utiske za mesec, dva dana, ali što se tiče čišćenja zuba, prezadovoljna sam. I još šta sam prezadovoljna jeste što, s obzirom da je četkica mala, zaista mogu da dođem do osmica, mogu sa unutrašnje strane, lepo da očistim zube, tako da sa te strane mi se sviđa. E sada, proizvod koji nije novitet u smislu toga da ga jako dugo koristim, međutim znam da neće završiti u favoritima, znam da mi se ne sviđa dovoljno za tako nešto, jeste ova sjajna bela pena. Ovo je Cleansing Foam Face Wash za osetljivu kožu i kožu sklonu crvenilu. Ja ne mislim da će ovo odgovarati osetljivoj koži, čak i meni nekada koža zateže. I baš sam jutro spijela kafu sa komšinicom i kažem joj, nekad mi je super, a nekad mi se uopšte ne sviđa, tako da nisam baš sigurna o čemu je reč i zbog čega je to tako.
ali nekad mi zaista toliko zateže koža da ne mogu da podnesem, ono, jedva čekam da se sa nečim namažem, nekad mi je kao okej. U svakom slučaju nisam oduševljena, neće biti u favoritima, želim da probam i njihovu verziju za suvu kožu, pa ću vam onda javiti utiske. Ostalo mi je još pola i opet sam jutro rekla komšinici da ću odlepiti jer se ovo ne troši uopšte, znači ne znam kad ću stići da ovo potrošim pa da probam nešto novo. U svakom slučaju nisam oduševljena. Poslednji proizvod iz ove kategorije koristim možda opet nedelju do 10 dana, za sada sam prezadovoljna, znači da kucnem u drvo, ovo će biti jedan veliki favorit ako se ovako nastavi. U pitanju je Skinology Niacinamid, donela sam je kutiju kako bih vam pročitala šta piše, bočica izgleda ovako i piše da je Niacinamid Face Repair Serum sa 3D hialuronom da služi za lifting i moram da pohvalim pakovanje jer stakleno je, ali mi se mnogo sviđa i što ima pipetu, a druga stvar jeste što, znate ono kad zatvorite, pa kao klikne, znate da ste dobro zatvorili proizvod, tako da to mi se mnogo sviđa i generalno volim kod proizvoda. E sada, šta piše ovde? Piše kombinacije vitamina i hialuronske kiseline različitih molekulskih masa ispoljava svoje dejstvo u dubljim slojevima kože. Dejstvo aktivnih komponenti podstiče proizvodnju elastina, čime se uočava značajan lifting efekat i smanjuje se izraženost bora. Ubrzava se proces regeneracije, smanjuje lučenje sebuma i umanjuje proširene pore. Serum je namenjen osobama različitog godišta sa različitim tipovima kože. Naneti 2-3 kapi na čistu kožu lica, vrata i dekoltea blagim otapkavanjem ujutru i uveče, samo za spoljašnju upotrebu. Ja kao laik ću vam reći nešto i o samom sastavu, odnosno da je tu voda, niacinamid, patenol, hialuronska kiselina, alantoin, urea i tako dalje i tako dalje. Ljudi moji, meni se ovo mnogo, mnogo sviđa. Sad ću vam pokazati. Prvo, ovo ste mi preporučili i vi. Proizvod je dobijen kao PR, čisto da znate koliko vam je to bitno. Bukvalno je kao voda. Odnosno, kao neki gušći gel u smislu toga da mi sada ne curi toliko sa ruke. Međutim, čim dodirnete, to se, znači vi njega više ne možete ni da vidite. To se pretvara u vodu. Nema ali trunčice lepljivog osjećaja, nema trunčice neke neprijatnosti prilikom razmazivanja, belih tragova ili tako nešto. Znači, on je potpuno nestao, ne lepi se uopšte. Ja sam zaista oduševljena. Opet kažem, jako ga kratko koristim za neke dugoročnije utiske, međutim, prvi utisci su fenomenalni, radujem se daljem korišćenju i javit ću vam utiske. Pretpostavljam u nekim januarskim favoritima ili u nekom već videu ukoliko, kojim slučajem i kojim čudom ne završi u favoritima. Prelazimo na telo i na kosu i moram da priznam da mi se čini da će ovde samo jedan proizvod biti onako pobednik, odnosno završiti nekim favoritima, a to je Multiactive Biological Lotion. Ukoliko pričamo o njihovom buteru za telo, meni je i dalje najomiljenija stvar ikada napravljena. I da znate da je u decembru na popustu u Liliju, nemojte posle da bude da vam nisam rekla, pričam o buteru. Zaista je fantastično. Ovaj losion sam krenula da koristim letos, međutim nisam ga koristila redovno, pa nisam ranije htjela da ga ubacim u neki favorit, mada bit će sigurno u favoritima i ukoliko se bude pokazao kao i buter, neće mi biti žao da ga ubacim i u godišnji favorite najiskrenije, jer za sada mi je fenomenalan. Žute je boje, dosta je ređe nego buter, mislim što je jel te izočekivati. Ima najdivniji miris na svetu jer ja i dalje tvrdim da njihova biological kolekcija cijela i za lice i za telo ima najdivniji miris koji je ikada napravljen u kozmetičkoj industriji. Tako da ja ću sad preko ovog highlightera jel te da mažem, ali bukvalno možete da vidite da nestaje. Znači, nema belih tragova, nema problema sa razmazivanjem, koža je zaista nahranjena, mekana je, sa druge strane je lakši nego onaj buter, može da odgovara ljudima koji ne vole te neke malo teže teksture, masnije teksture, ovaj se brže razmazuje, mislim da podjednako dobro neguje, ja ću potrošiti sigurno i jedan i drugi, odnosno buter već ne znam koji po redu ima, treći, četvrti, tako da meni zaista fantastično, pritom naša kompanija u pitanju s te strane, jel te podrži domaći, mislim da zaista može da bude odličan, odličan proizvod i od mene imate zaista velike preporuke za cijelu biological liniju. E sada, drugi proizvod koji, opet kažem, mi nije baš neki novitet s obzirom da ga koristimo već neko vreme, jeste ovaj Mixa Baby and Adult Atopians ulje za tuširanje. Zvanično, ovo je zapravo ulje koje može sad vidim da se koristi i za telo i za kosu. Nisam ga koristila za kosu.
Ovo je, čini mi se, bila preporuka od nekog od vas, međutim ja nisam nešto oduševljena, mislim da me zapravo najviše odbija miris koji mi se uopšte ne sviđa. Sa druge strane, kada sam ovo bacila u tuš, dečko je rekao, je mnogo je zdravo ono za tuširanje, kako je rekao, miriše mi kao da se tuširam nekim mlekom, zato što zaista ima taj neki medicinski miris. Međutim, ja mirisom nisam oduševljena. Ja volim da mi kupke mirišu, čak i kada su te neke uljene kupke ili nešto što malo više neguje, opet volim da ima kakav takav miris. Jedino onim pravim uljima, u smislu eucerina, čak i baleino ulje volim, nivejino ulje volim, njima mogu da oprostim. Međutim, s obzirom da ovde nisam primetila neku veliku razliku, niti što se tiče manje isušivanja, ne u smislu toga da me isuše, ne, ali nisam nešto primetila ni da me hidrira, mirisom nisam oduševljena, pakovanje je okej, ali čini mi se da ga nekako pritiskam, kada pritiskam i pumpicu, tako da, ne znam, nisam oduševljena, potrošićemo svakako, ali nisam sigurna da ću ga kupiti ponovo. E sada, ovo je proizvod koji ste videli, čini mi se, u poslednjem DM haulu. Rekla sam vam da sam kupila cijelu kolekciju i napisala sam vam i recenziju. Imate na blogu i Instagramu, ostavit ću vam da pročitate. Opet nije novitet, s obzirom da gotovo da je jedva nešto ostalo u njemu. Međutim, nisam oduševljena ovim šamponom. Mislim da možda malo produži farbu, trajanje farbe. Međutim, masti mi se kosa. Ok, nisam nešto očekivala da mi se sad ne masti kosa, jer ipak je ovo silikonski šampon koji je namenjen opet čuvanju boje, ali ništa posebno da bih ga kupila ponovo, ništa posebno da bih završio favoritima, tako da, eto, čisto da ga spomenem ovde, da imate neke utiske, neću ga kupiti ponovo, dok balzam iz iste kolekcije je fenomenalan i sigurno ćete ga videti u favoritima, opet kažem, imate cijelu recenziju. Poslednji proizvod jeste Vichy šampon protiv peruti i zapravo ja protiv njega nemam ništa protiv. Mislim da je super, koristim ga već možda nedelju dana, što znači da sam ga iskoristila možda 3 puta recimo. Nemam apsolutno nikakve zamerke i mislim da sam na vreme počela da ga koristim jer sam primetila da hvatam sebe da češem glavu, što znači da se nešto sprema. Prestala sam sa L'Orealom, počela sam sa ovim. Pritom ne kažem da mi je L'Oreal izazvao svrab, zato što inače se meni to dešava kada se menja vreme, počela sam da nosim kape i tako dalje, tako da sve je to povezano. Međutim, čini mi se da mi nekako ona njihova klasična verzija brže pomogne, ako to negde ima logike. Ovo je inače njihova verzija Sensitive i verujem da će odgovarati ljudima ukoliko imate osetljivo teme, ukoliko vam sve živo smeta, odgovaraće vam. Druga stvar, nema narandžastu boju. Znam da narandžasta boja mnogima smeta, ovo je potpuno providan. Čini mi se da je potrebno i malo više proizvoda jer nešto manje peni od klasične verzije. Tako da, sigurno ću ga potrošiti, sigurna sam da će mi pomoći, jer opet kažem, prestao me svrab, nemam više taj problem, tako da nastavit ću da ga koristim, sigurna sam da će poslužiti, međutim, ukoliko moram da biram, ja definitivno biram onu njihovu verziju za normalnu i masnu kosu, jer je meni to Holy Grail od 2016. godine, od kada ga koristim, zaista, apsolutno šampon koji mi neverovatno pomaže kada je perut u pitanju, kada je seborojični dermatitis u pitanju. Imate ceo video na tu temu, imate dve recenzije o ovom šamponu, tako da ću vam sve to ostaviti da pogledate i javite mi utiske, jer znam da i mnogi vole ovaj šampon. I mi ćemo ovde završiti. Najiskrenije se nadam da ste uživali u ovomesečnim novitetima i znam da ih mnogo dugo nije bilo, tako da sam se radovala isprobavanju nekih novih proizvoda. Ukoliko neki od ovih proizvoda bude završio u favoritima, a za neke sam sigurna da hoće, ja ću vam naravno to javiti u nekom od narednih videa. Vi mi pišite utiske ukoliko ste bilo koji od proizvoda koje sam spomenula probala. Pišite mi šta to vi testirate u posljednje vreme, a mi se vidimo naravno vrlo uskoro sa novim videom. Toliko od mene za danas. Ćao!